imamo jednu mlađu grupu koja trenira od 9 do pola 11. Tu brojimo oko 30-ak dečaka i jednu stariju grupu koju smo podelili. Ona je od pola 11 do 12 sati. Kako je interesovanje ovako uopšte? Imali, kažem, žara među decom da baš onako pokazuju jednu volju? Da, to svakako, evo, kao što vidimo, sad su ovi stariji, pa tu oni malo više unose tog žara u igri i traže igru, a kod ove dečice nama je cilj da oni zavole ovaj sport košarku, da se pravilno razvijaju, pa posle ove božićne škole i da ostanu u ovom sportu, u košarci. Da li ima recimo i tih pokazatelja da posle, s obzirom da se božićna škola već 13 godina organizuje, da deca kasnije, bar neki od njih, naslave da se bave košarkom? Da, to svakako. Posle božićne škole uvek nam je veći broj u školici i košarki kod ovih početnika, polaznika. To svakako, svaka čast i ljudima koji organizuju tu božićnu školu. To je stvarno jedan veliki uspeh za grad, deca tokom raspusta da provedu kvalitetno svoje slobodno vreme, a ne kući uz kompjuter ili uz neke igrici danas omladina što voli. To više mi se sviđa da izađu na teren, da izađu negde u sportu, da se bave sportom nego da ostanu u kući.